izložba Paja Jovanović, jedan slikar, 12 fotografa, 24 umetnička dela je otvorena već nekoliko dana u Muzeju grada Beograda i fotografija koja je privukla naročito pažnju jeste fotografija na kojoj je predstavljena moderna verzija slike Paja Jovanovića na kojoj je originalno njegova supruga Hermina Jovanović-Dauber. Autor ove fotografije je Sever Zolak i Sever je naš gost. Dobro ti veče i hvala što nam se uključuješ u među nama. I po čemu je ova fotografija specifična u odnosu na drugi? Dobro veče. Pa, specifična je po tome što, eto, ukazala se prilika da prosto skrenem pažnju na to da nekako, na neki način, mladi Romi nisu zastupljeni u našem javnom životu, u TV reklamama, uopšte u nekom stvaralaštvu kroz modu, gde je moje polje delovanja, pa samim tim, s obzirom da imam dosta prijatelja, želeo sam prosto da skrenem pažnju da su oni tu među nama. Kada vidimo ovu fotografiju, Severe, ne možemo da zamislimo lepši model. Odakle je tebi stigla inspiracija baš da nekako na svoj način ponovo uradiš ovu sliku? Sasvim spontano. Nekako, ja kad sam krenuo da tražim devojku za ženu za ovo snimanje, nekako sam krenuo sa raznih nekih strana, međutim, prosto mnogo je nekih situacija se izdešavalo da prosto sve te neke žene koje su bile u igri za ovu fotografiju na neki način su otpadale iz ko zna kojih razloga, ne bi sad ulazio u to, tako da se to nekako sudbinski izgleda desilo da baš Slađana bude na ovoj fotografiji. Ovo nije prvi put da na tvojim fotografijama budu Romi. Ti si nedavno i objavio fotografiju očeva koji se bave skupljanjem sekundarnih sirovina. Šta je tebi tu važno? Pa meni je jednostavno važno da prosto kroz svoj rad, ja sam sad trenutno u Srbiji, situacija je takva kakva jeste, prosto gledam da kroz svoj rad na bilo koji način skrenem pažnju na stvari koje nas okružuju, koje se i tekako svih nas tiču, a negde sam shvatio da prosto kroz svoj rad nekako uvek te priče budu ispričane i nekako dođu do pravih ljudi koji na neki način onda reše ili nekako smo svi zajedno tu da se udružimo i da na neki način pomognemo ljudima koji su na bilo koji način ugroženi. Severe, mnogo hvala na ovom uključenju. Fotografija je toliko lepa da evo sve vreme kada smo razgovarali zaista teško je skinuti pogled sa nje. Hvala najlepše na ovom javljanju. Sad mog narednog gosta smo gledali između ostalog u Senkama nad Balkanom. Bio je on taj Žandar Živojin. Često kažemo da je nečija životna priča u stvari idealna za nastanak knjige. E sada on je to i doživeo. Jovica Tišma potpisao je naslov Boda, slušaj sine ove velike reči. Sutra uveče ga očekuje predpremijera, izvinjavam se, Komada čitač u Beogradskom dramskom pozorištu. A u retkim slobodnim trenucima između proba i snimanja danas je među nama Slobodan Boda Ninković. Dobro mi došao. Bolje te našao. I hvala ti puno što si nam došao ovde u emisiju. Hoćemo prvo od ovog čitača da krenemo. Pa možemo, evo, to se privodi kraju. Mi smo to i završili negde, počeli smo odavno. Nekih 9-10 dana nam je falilo kad je usledio onaj prvi udar korone, pa smo prekinuli. Pa smo onda posle mesec dana radili online, pošto je zaista ekipa onako dobro sastavljena, imali smo potrebu da budemo u kontaktu i onda smo online odradili jedno 5-6 proba. 15. maja je otvoreno, mi smo odmah krenuli da probamo i 9. juna završili ceo projekat, bila je neka vrsta zatvorene premijere, bili su neki naši prijatelji, snimili smo to, da ne zaboravimo. I evo, pre 4-5 dana smo se ponovo našli. Niste zaboravili? Nismo. Niste zaboravili. E sada, kad je u ekipi sa tobom i Mirjana Karanović i Marko Grabež i Jadranka Selec i Milica Zarić i Ivan Tomić, onda je valjda moguće uraditi i online probu, što verujem da
Je teško? Ne, bilo je, meni je na pomen te ideje onako malo bilo čudno, neko, ajde, međutim, to je funkcionisalo. Stvarno jeste? Da. Po dva sata smo svi bili uključeni, pratili po tekstu sve živo, tako da je bilo, super je bilo. Mislim da je ekipa dosta zasluga ima, ne dosta, mislim i najviše. Boris, ja prvi put radim sa njim i mislim, moj utisak generalno je čitavog projekta je on. Govoriš o reditelju Borisu Lješeviću, da. Boris Lješević, prvo što je došao izuzetno spreman, drugo došao je, to nije danas toliko čest slučaj, sa dobrom pozitivnom energijom i znao je tačno šta hoće. Tako da je nama preostalo samo da nudimo i da onda od toga pravimo selekciju. Bio je film čitač, tamo 2008. godine. Je vas i on inspirisao? Svakako jeste. Ja vidim na pomen među mojim prijateljima šta radite čitače. Mnogi su čitali, mnogi gledali film i sa nestrpljenjem očekuju. E sad, verovatno će morati malo duže da čekaju, pošto je smanjen kapacitet, naravno, iz ovih bezbednostnih razloga, ali će svi doći na red, jer evo već u novembru imamo tri igranja vezdano, treći, četvrti, peti, gore u BDP-u, onda idemo na MES, 13. 14. 15. i 27. smo u Somboru, što se novembra tiče, ali ovde igramo subotu, nedelju. Dosta igranja, znači. Pa i da, da, pa dobro. I ti još imaš dva lika u predstavi, i oca i sudbu. Jeste. Osim Mire i Marka, koji imaju svoje likove. Ja igram oca i igram sudiju u tom sudskom procesu. I to je Boris vrlo vešto uradio ovde. Ovde je u stvari sve jedna scena. Stvar se preliva, čitava ta priča njihova ide iz scene u scenu, nema nikakvih mrakova, nema ničega, samo idemo. Tako da, vrlo zanimljivo meni, mislim da je vrlo dobro i mislim da će publiku uživati. Onoliko publike koliko može da dođe. Pomenula sam da si ti jedan od retkih ljudi koji eto ima i svoju biografiju. Sad, kad bi ta biografija bila dopunjena sa ovom 2020. kako bi za tebe taj pasus izgledao? Pa ne znam, to bi zavisilo malo i od Jovice Tišme, ali ako bi mene nešto pitao, nisam siguran da bi neke stvari mogli da uđu u štampu. Šalim se. Mislim, ova godina... Cela godina, na primjer. Pa da. Pa imamo utisak nekako da je cijela godina prošla, da mi toga nismo svesni. Evo je Nova godina, što to je... Tu je. Zato što smo nekako izgubili kontakt, izgubili one najjasnije, sve je presečeno, pa onda smo bacili akcenat na nešto, naravno što zaslužuje pažnju, ali ne ovoliku. I ne svakako ovoliku paniku, jer mislim da je to samo kontraproduktivno, ništa više. Tako da, ja mislim da bi možda najbolje bilo da ispod naslova 2020. bude prazno sve, pa da krenemo 21. idemo dalje, ja se nadam da će biti drugačije. I da se malo normalimo. Da. Je li tačno da si ponovo se vratio u muzici i da si posle 40 godina, posle pobede, pričali smo jednom o tome na Zaječarskoj gitarijadi, okupio i svoj bend i da planirate i album? Ne planiramo, gotovo, ostala je još jedna pesma da se snimi, da, još jedna pesma. E sad, to bi sa remiksom, recimo, moglo da bude gotovo za jedno mesec, mesec i po dana, ali ja mislim da je proleće realno za izdavanje, valjda će biti i uslovi da to negde i nekome odsviramo uživo. Jer smo na tome radili intenzivno. Gledam ove fotografije vas kad ste bili baš mladi. Da. To je Subotica od 75. Ili šest. Moguće, pa jesu. Toliko prošlo? Pa prošlo je, ja sledeći godin u novembru idem u penziju, pa ti vidi to. A ne možeš ti u penziju? Ne. Govorim zvanično, a naravno ću nastaviti da se bavim. Znaš, jedan Bodan Inković nama nekako ne može da ide u penziju. Pa ne. Dajte mi penziju, molim vas, pa ja neću otići. Dobro. Tako i da te pustimo. Da. A je li za tebe ovo baš... tvoj način, da imaš uvek i hobi, da imaš tu neku zanimaciju, da imaš neki svoj ventil? Dobro, ja, ako ćemo iskreno, ja sam preko muzike i ušao u ovaj moj posao koji obeležuje moj radni vek. I sad sam nekako, i ova korona, eto, pogurala stvar, jer nisam imao obaveza i onda smo se našli, dogovorili, probe su u Smederevu, ja odem pošto sam ja sam, a oni su svi tamo. A snimamo ovde u Beogradu, kad treba snimi dođu ovde, pa to lepo uradimo.
Tako da je zgodno došlo za popunjavanje. Ja nisam imao mnogo praznog prostora, nisam sebi to dozvolio, jer mislim da je to onda ne samo gubljenje vremena, već i gubljenje malo života. Onda se previše i razmišlja nekako. Pa jeste. Jeste. A kakva je muzika, Bodo? Šta svira? Veći deo materijala je onaj stari iz onog perioda, jer smo mi kao pobednici Zaječarske gitarijade imali materijal za album i nama je to sledilo da snimimo. Međutim, 15 dana, 20% toga, četvorici iz benda su dobili poziv za vojsku, a ja posle 6 meseci. Dok smo se mi pokupili posle godine po dve dana, stvari je... Neki su se poženili, neki su se zaposlili. I ovo bi sad bilo brže nego ljudi imaju svoje poslove, rade još uvek. I onda kad nađemo slobodno vreme, isto kao ja, ono, dođemo, uživamo u svakom slučaju. Evo nam je sad hipnoza jedne ljubavi. Da. Nešto divno što takođe ti radiš. 14. oktobra. U stvari, to nam je već prošlo. Jeste. To smo bili u... Ste počeli da ponovo igrate. Počeli smo gore u Zvezdari, pa smo onda 16. bili u Bijeljini, otvorili festival komedije. Pa dobro, mislim, igra se, kažem, mi smo već svikli na tu situaciju da nije puna sala, da su ljudi sa maskama i oni... i publika polako se navikava i reaguje. Oni lepo gledaju, oni žele ljudi, ja razumijem potpuno i njihovu želju i sve, ali nadam se da neće još dugo biti potrebe da se na ovaj način razmenju ovu energiju, već da se vrati na ono normalno i staro. Sto ni najokoreliji ljubitelji pozorišta. Kad neko dođe i kad sedi pod maskom dva i po sata... Pa moram da priznam da ovo sad možemo da tretiramo tako, apsolutno. Nisam siguran da su oni koji su povremeno dolazili spremni da sede, recimo da gledaju tikve dva i po sata bez pomeranja sa maskom. Ali dobro, mislim, hvala im u svakom slučaju. Ali kažem, bilo bi lepo da se brzo vratimo u normalno. Bilo bi najlepše. Ne samo po tom pitanju, po svim pitanjima. U svakom smislu. I još za kraj da se setimo Senke nad Balkanom. Gde si ti stvarno imao fenomenalan lik. Onaj tvoj žandar, onako je jedan narodski čovek sa svojom rakijom, pa stalno nešto jede, pa je tu onako uvek prisutan. Pa dobro, to je, mislim da je to lepo rađeno. Evo sad sam, evo ga Marko, inače Grabeš koji je igrao ovde glavnu mušku ulogu u Čitaču. Radili smo sad mi umeđu vremenu i film o Tomi Zdravkoviću. Ja igram tatu Tomi Zdravkovića. Dobro. I to će, ja mislim, biti još prijemčivije. To će biti baš onako emotivno, toplo, sa divnom muzikom. Sa njegovim pesmama koji su... Tominom, da. Odlična ekipa. Opet to Bijela uzeo da radi. Tako da, ja mislim da će biti izuzetni i to sledeće godine na 30. godišnjicu od smrti Tomine. To će izaći, tako da, eto, radi se. Radi se i neka se radi. Tebi puno hvala što si nam bio među nama. Hvala na pozivu, uvijek sam rado ovdje. Hvala najlepše, pa je, znam i nama je uvijek drago kad si nam ti ovdje. Puno hvala. Mi se družimo ponovo sutra od 17.00 među nama, naravno uz vas. Rade Đurić vas čeka ovdje, vi ostanite uz novu. Sve najbolje. We'll be right back.